Jedan maleni pas je žrtvovao svoj život kako bi spasio devojčicu. Devojčica je izašla napolje da vozi rolere, ali tog dana se desilo nešto strašno. Napao ju je ogroman pas Bull Mastiff. Taj napad je primetila komšinica, ali ona nije mogla da pomogne. Kako je to ugledao, za komšinicom je munjevitom brzinom na ulicu pojurio maleni pas jazavičar po imenu Leo. Bull Mastiff je pustio devojčicu, ali je napao malenog Lea. Nažalost, borba je po Lea nesrećno završena. Sve ovo se odigralo na ulici u Pančevu, a kako bi zauvek sačuvali sećanje na Lea, podigli su mu spomenik u Narodnoj bašti, na mestu gde je Leo najviše voleo da boravi.